Pozdrav ljudeki, s vama je Gordana, draže nam nema u kadru. Kaj smo tad žalosti, kaj je bilo? Noga boli. A? Kako bono ništa. Hoćeš ići tu dole, probat pa da me probaš snimat. Pa mogla bi da, ali mislim ne znam, malo mi se čini, hoćeš podinut malo što ti. Zašto? Pa pre nisko mi je to, znaš da se... Ajde, da idem ga onda podignu. Jel mogu biti siguran da će bit, da ćeš me uspjet kadirirat? Pa zavisno što ću uspjeti. Pa kak se kupam? Može. Jele. Ali mislim da ću morat imat na ovu. Pa dobro, da. A na očala su ostali gore. Pa dobro, otiću ja. Gdje su? U to, u ruku. Torbu upale.
Dragi moji i dragi naši, Gordana će me ići probat snimat, a njoj želimo puno sreće i veselja. U daljem radu, na YouTube kanalu, Gordana i dragi, ako par ljubav. Mi se vidimo u idućem videu. Evo, upravo Dražen ušao u more. Znaš kaj ti mogu reći? Kaj? Kad ulaziš u vodu, hladno je, a kad stojiš, dobro je. Evo, dragi naši. Dražen upravo ulazi u more. Pokušava se namočit. Daj mi reci, ima li kakvog kamenja tamo, da li je lako ući ili nije. Dobro. A sad ću ti ja uštrkat. Ali ovo je dobro da ti ima malo kamenja. Pa dobro, da, ali da nema onak velikog. Ovo mi ne smeta, ovo će te... Kadriram. Gdje si se ti sakrio, evo. Evo ljudi. Evo kako čisti ulaz u more od kamenja. Ali ja tebi čistim, ne sve. Aj, sjedi, tako. Jesi malo zumirala sliku? Jesam. Jesi vidi moja glava cijela ili prezrma? Evo ga je, vidi se cijela. A? Vidi se cijela. Dobro. To ti je domaća zadaća. Najbolje se ovak na mlaku. I onda kad ne možeš, onda možeš biti u vodi. Da. Ja sam pametna. Zaboravila sam uključiti snimanje. Niš, evo ga. Zoomiram, zoomiram i na kraju skužim da li slikam uopće. Nego samo obrtim. Dobro, evo ga. Ima jedan minus. Uči sa sandalama. Ne znam. Evo, dragi moji, ja sam se malo zeznula. Pa sam snimala na prazno, a nisam pustila. Snimala sam za prazno, drugim riječima nisam na vrijeme pustila ovaj... Ja sam na mene sve ispočeš. Ma ne trebaš, dobro. Čuči sad u vodi. Ne moraš niš. Moja draga je jako spritna. No, tebe će osplavit more. Ajde, plivaj malo. Jesam, sad jesam. Penje se more, ali se penje. Čekaj, to je nastavak ili novi video?
Ne, mislim da sam... mislim da je nas... Novi video je, ali mislim da sam bila ja skroz nešto stisla pa sam zatvorila bila snimanje. Pa evo, dobro je. Ovako, ajde. Evo, upravo vidite kako pokušava plivat u valovima. Zumiram, da. Aha. Čuj, nije hladno gore. Dobro. Ali ulazak zrzu. Evo Maše upravo. Maše. Kaj si mala beba posto? Pa niš? Da, vidim to. Sad ću ja tebe pustiti da vidiš kako je mora. Evo, Dražen upravo pokušava izaći iz mora. Bar je tak rekao, bar tak izgleda. A sad, hoće li ostati sjediti malo u plićaku ili neće? To je pitanje. Ja mislim da je ova plaža. Da je ova plaža za invalide. Kako to misliš?
Ništa, kažem, kako to misliš za invalidu plaža? O čemu? Ti je trebalo malo biti nekako posljedno. Ajde, draga. Evo, dragi moji, sad sam ja bio u vodi. Sad ide moja voljena. Da. Ali zove te za pluste, hladna voda. Ali sjedni se u plečak malo. Polako, ljube. Evo ide Gordana. Da, baš bok. Kaj je bilo? Sad će se moja Gordana ubaciti u plivačke vode. Polako. Okreni se. Okret. Evo ga. Zaronili smo. Bravo. Bravo, Gordana. Bravo, Gordana. Bravo, ljubavi, bravo, ljubavi. Ne sezaj me. Bravo, ljubavi, bravo, ljubavi. A? Jel si neki desilo? Jesi okej? Okay? Jesi okej? Okay? Jesam, jesam. Nemoj mislit na torticu. A? Nemoj mislit na torticu. Polako, Gordana. Sad će moja Gordana plivat, evo ga. Krenula je plivati. Ovo je dobro. Tako sam načina kako da putam iz obale, a da ne idem dalje. Samo polako, ajde. Kaj bilo?
Eto, moja draga se kupa. Polako, ljuba, polako. Ma nisu jaki, kaj bi bili jaki? Malo sjedi, uživaj malo, daj, ajde. Pazi! Prošao jedan brod. Eto, ljudeki, mi završamo video snimanje kupanjem, pa ćemo vidjeti dalje.